Lepo še mi se. Evo ga, stole. Ćao Al Capone, si živ? Evo. Tek je drugi dan, ali još... Nino, moćni Nino. Mighty. Mighty Nino. Russian man. Jebite, ako će cijeli dan grovat topovi, to će biti jebeno za sve. I kurijana, gledaj. A, gledaj njega. Dobro vidio reći, to je. I, a gle, Nerbić lošio džo... od onog Grča. Duple džozle. Mislim da jučer ne može. I Vlado. Vlado Kalember. Ali pazi, ako su cijelu noć ropali topovi... To je ajmo sad ono pesmu. O Ana, Ana. Tugo mojih dana. I tvoja malenkost. Tako, tako je. Šone samo prozvani Al Capone. Tako je, samozvani. Stole, stole! Kamera snima od otraga. Dobro, dobro. Možeš i da, možeš i da mašeš. E, momcovi, sad mašite, kamera snima od otraga. Sorry, moja greška. Jebi ga. Aj polako. Aj jebi ga. Daj ruku ovu. Ja sam da se isklizam. Alo. Jebi, daj ga od kopu. Pođi, pođi. Dobro je, dobro je. Dobro je, dobro je. A malo. Stole. Dane. Aj, tim. Čekaj, znaš, one vidi tično hodom gdje si. Naravno. Evo i, me, da i mene malo je. A čekaj, ako možeš skinu malo? Kako ne htio neko... Možemo tamo naš. Ja bi to. Jer ne znam, mislim, šta jebate, tu smo sad ovaj dio ćemo staviti. Snima, snima, maši! Ćao! Alo, zadnje.
ćemo još jedan. Jebe vam tanjire vam, hoće ga snimaš? Aha, već sam, već sam krenuo. Dobri, dobri. Malo mora da se spusti. Malo još mora da se sagne. Znači sve isto što ti rekao je ti. Samo malo niže. Još to, malo niže. Ja sam se sad spustio još već. Idi malo. Mora sam Slaviša, ona prva snimka je bila mutna, pa onda bolje da se ovako bolje vidi. Thank you.
jedno od ljepših staza. Zato to treba zabilježiti. Ajoj. Evo, ja sam skroz iza tebe. Ajmo, pustio sam da se snima. Ovdje trebamo uzeti dobar zalet. Ajde. Ajde. Ajde, oči. Tu je razlika u skijenju, da je to nevrat. Ajde. Pa eto, vidiš koji sam ja friend, da? Ne imamo tamo skoro, ne. Kako su ovdje dobre staze. Da. Snijeg je dobar i sve je dobro. Pa gle, ajde, odi tamo. Što? Pa šta ja znam, ajde kako hoćeš. Mislim, tamo ide većina, pa zato. Ne, smo tu pa naš kroz. Ono sedaš mi to. Tamo većina blaga. A žurite mogu, pić koće, da te uživam u staži malo. Bravo Stole, bravo, samo takav ritam. Thank you.
malo laganije da idemo, verujte mi, da uživamo malo bolje. Pusti ti samo, pusti ski i sve će biti red. Odlično je, ne, ali malo laganije. Kad nisam, bre, jebate ono i kuka ti kuka, šaj ste? Nešto sam dobro vozio, a? Lepo. Odlično, vidit ćeš na kameri. Hvala. Samo da, ono, da ne jurcamo bez veze. Stole, na guzi sam ti! Ja mislim da idemo dobro, da idemo ovude sad. Šone! Ajde. Svidi idiota. Ne. Ja bežim on na mene. Tri puta. I? Ne mogu da prođem jedno, mate. Seljačina. Ajde. Svi se vidi da ide. Ajde, Miloš. Petko. Šta je bilo? Smala ništa. Tu. Jel idemo? Jel idemo? Pavio se? Moju. Ste se udarili se? Ja to jako lako... Je, Slave, šta, što ne ide dobro ovo namazano, ne? Šta da je? Namazano, ništa. Ovo je jedni put da mi neko seče poganja, ali ja znam da izgledam. Hajde. Šta je, idemo? Da. A usko je lepo vreme, vidite ovo.
glave. On je malo zostao. Kako je ova dobra staza. Vrtimo još jedan po to. Vrtimo, vrtimo ovdje još. A idemo znači desno tamo. Ćao, Sanja, ćao. Ajde! Vlade, daj skini se sve s ruskinje i domaći dobro počatak. A vidi njega! Ja, što si lepo slika. Čekaj. A na slici metar drva. To.